Tatami broj 1, kadeti do 70 kg, Jovanović Nemanja i Jovanović Luka. Tatami broj 1, kadeti do 70 kg. Ne daj njika. Ulazite na pol distancu, ne radi. Ajde, duži, idemo iskoristiti. Niše, pazi! Ne daj to, blizu ti je. Sada heptaš jedno. Hoppa! Dođe ti kako dobro radi. Ajmo, pritisak, ne daj mi da te skače. Prednji info. Hvatit će. Kako je radi? Šta mu li je? Sve što je radi? Ja, koja legenda. Šta im radi?